inspekcija dođe, onda će vas šišati i brijati na suvo. Ja o to platit neću. Jesmo li se razumjeli? Drugo, mičite mi od te pive s očiju. Ti, mareken, ti. Ajde, miči o to. Ja znadem da je vam i brezalkoholna piva kipornić na radiju, ali nema više lokačine na gradilištu. Pa šta je vam i ljudi moji? Zamislite da ja se našljokam kad vam obračunajem plaće. Kad bi vi plaću vidjeli? Na svijetog nikad. Je li tako? Suleću, šta se ti keseriš tude? Šta ti je to smišno, a? Te se vođa marendaša, zna da ja sve imam javku. Po dana rčeš u bageru, a onda letiš tamo u kontejner na sastanak sa Pamelom Eterson. Poskidivat sve postere iz kontejnera.